Vi ste gosti večeras na revijalnom koncertu Kulturno-umetničkog društva Dukat iz Pirota. Recite nam, čime ćete se predstaviti i ajmo čisto kažemo nešto malo i o vašoj saradnji. Jesmo po prvi put i veoma se radujemo i uzbuđeni smo pred sam ovaj, ja bih rekla, veliki revijalni godišnji koncert Dukata. Ono što mogu da kažem o ansamblu Srma, to je da postoji 5 godina i da su nam tom petogodišnjem koncertu gosti upravo bili Kulturno-umetničko društvo Dukat. Inače radimo sa dečicom uzrasta od 1. do 6. i 7. razreda, a predstavit ćemo se igrama iz Srbije, igrama iz Pirota, znači iz vaše kraja, malo Nišlije da igraju Pirot, i igrama Vranjskog polja. Pretpostavljam da je tu pozitivna trema prisutna, s obzirom da ste rekli da prvi put nastupate u Pirotu, je li tako? Tako je, to je ona pozitivna trema. Ja se nadam da će ovi moji klinci dati sve od sebe da ovaj koncert, koji inače ja sam prošle godine bila samo kao gost i gledala i znam da su vaša deca odlična, nadam se da će i moja biti tako dobra, pa da svi zajedno ulepšamo i obogatimo ovaj koncert svim ovim igrama.